Poštovani ljudi, dobrodošli u moj gamerse, znači danas igramo Sampa, ali samo da ja vam nešto naštimam. Sačekajte, ne, to, display, znači ja smanjim samo rezoluciju na medium, nazad. A čega? Malo lošija grafika, nada, makar su malo veći. Znači ne zaboravim samo nešto imam prije epizode. Novi serijal na mom kanalu. Znači jako što dugo nije bilo videa, a malo je bolja. Nije to. Hajde. Znači ljudi, ovo radimo, ovo je Ep.2. Na Wi-Fi serveru, pa ako želim doći, neki mi se javi na Facebooku. Evo imate i ove stvorene, ove dobro čitajte, evo sve čitate, i tamo već nešto grozno što se baš ja nikad nisam ovo i raditi, ali nema veze, znači moramo mi to skipati na neke načine. Ima ljudi neki animacija što se dodano. Eto, govorim. Ovo se spirala. Ovo sam govorio da možemo skipati ovo rateru. Uzmemo bac, stavimo ovako bilo kakav brod, ovo skida sam brzo. Pokažem primjer. Znači svi posto pola naprijed. To nije baš malo i zabavno. Lagano kad se patite, ali ovo je malo lakše, znači mnogo lakše preći, nećemo više uzmati infernusa, uđemo ovog turizma, ali kasnije malo bolje uđemo. Možemo znači radi ovog sad dobiti ban, ako budete ugledali upoznao se ovog servera. Neće još i tu request, znači ovako ćemo izaći, ne. Iskoči. Znači ovako trebamo trčati ljudi. I uzmemo V. Ne. V. Sportcars. Ima još jedan voraj, znači ljudi nemojte reći da znate da skipam voraj. Ima još jedan voraj. Znači, ipak idemo na recept 4. Znam, recept 4, evo vidite. Ovo, ljudi, montežu, izgleda sam montežu. Znači ima i to daje malo veći boost, ali to otkoristiti samo ga ovako zatreba. Baš zatreba to je ako ne vam pokvariti dugme, nešto iskoči dugme, pokvari se niš, imate dva, znači kad vam nestane unutra. A to mi koristio ovo, što koji flip ulačaj. Ovo malo i hakovanje, ovo što ću, znači ljudi. Vlastnik servera to stalo da se može ovo, znači znači ovaj mi reći znači opet za ovaj film u deskripciji videa. Znači ako bude malo lako video, ipak ću ga renderovati, sve to u redu, video odlično. Znači opet nam se dok ovo radimo, dok se naštivamo, da vam se izvinim što dugo nije bilo videa.
nije dugo nije bilo videa. Zato on se izvinjava. Zato ću sad, znači vađe u zamere u kresu. Zato ću izašla igrača. Koristim samo način što ja, znači građani, obično se lakše na početku. A kad dođete do nekog trokutnika početku iskoka, pristignite 2 i ako vidite neće, samo pristignite Y. Evo sad ćemo mi završiti. Evo nazad. Evo ga. Sad ćemo uzeti GL, hajde, to nisam nikad igrao, Global War. To, putate su način. Ali meni je bolje reji sada vidjet. A nisu još trkao, može ljudi. Znači ima nas puno na resu, oloba. Ljudi! Znate na resu nema onih ovdje nađe točka, videa. Sad još možete prolaziti na prođe i automobil vam se ne popravlja. A ovo morate dobro paziti. Da nam ne prošlo i ne budete checkpoint. Treba da budete sad prije vremena. Držim V i S. Još ljudi makar i radnji završili. Sve oprašno da ga malo, nisam neki igrač rejsa i ne igram ovu igru puno, ali hajde, eto kad sam već našao, kad sam nešto već, a dobro, dobar sam. Nema M, mislim, 2, evo neki se nikad vraća, zašto ne skupite checkpoint. Dobro, znači morate dobro paziti kad kupite checkpoint. Jo, nema puno rajdova, evo mislim. Nisam u kraj. Ovo je za blizu, ljudi. Znate, popravila se takova. Znači imao u srednju kolu. Četiri smo, ljudi, sad zeznuli. Znači, dobri smo, nismo među zadnjima. Čuvate sad dobro paziti da ne bi ispala, ako ispanjate i prevrnete se. To je checkpoint i vi se ne možete raspawnjati, znači uspali ste. Ovo prekrasno ste mi. Znači, ajmo, ja sam prekrasno ljudi. Rejsko, znači ja imam neki kako ja sam imao. Znači ljudi, to za ovaj video ima slično.